Dragi domaćice, dobroveče. Danas ćemo da pravimo tortu sa jabukama. Za to vam je potrebno oko kilogram jabuka koje ćemo kasnije da narendamo. Potrebno vam je 200 grama griza, 175 grama oštrog brašna, 150 grama šećera, 160 grama maslaca, 2 kesice cimeta, 1 vanilin šećer, 1 prašak za pecivo, limun i ja sam ovdje spremila recimo 80 grama suvog grožđa, možete čak da dodate i orake ako želite. Koristit ću ovaj kalup za torte. Prvo ćemo jabuke da narendamo. Umeđu vremenu ja sam uključila revnu na 180 stepeni gdje ćemo tortu peći nekih 45 minuta. Prvo ću da na ove jabuke narendam i da ih prelijem limunovim sokom, a kasnije ću ove suve sastojke da pomešam. Pošto smo narendali jabuku, sad ćemo da od pola limuna istiskamo sok ovdje gdje je izrendana jabuka. Ja ću odmah da dodam i tu suvo grožđe. Pomešat ću sve. Sad ćemo jabuke da stavimo sa strane i sad ćemo da pomešamo ove naše suve sastojke. Stavit ćemo brašno, griz, šećer, uzmemo prašak za pecivo, vanilin šećer, dve kesice cimeta. Sad ćemo tortu da promešamo. Miris od cimeta je predivan. Znači baš se osjeća, baš lepo miriše. Znači lepo umešajte ovo da se sve ovako lepo sjedini. Sad ćemo da uzmemo kalup i njega ćemo prvo namazati maslicom dole. Već umekšam. Sad ćemo dole da stavimo prvo ovaj suvi sloj. Sad ćemo staviti jabuke.
suvi sloj. I sad ćemo ove jabuke ponovo. Možete ovako ih sipati što je sve ostalo. I na kraju, znači, na kraju mora da vam bude, znači, ovaj suvi sloj gore, znači, na vrhu. I sada ćemo preko ovog zadnjeg sloja sav ovaj maslac iseći na listiće i staviti preko. Pošto smo tortu prekvirili, znači, maslacem, ona je spremna za pečenje. Drage domaćice, kao što vidite, naš kolač je gotov. On ovako izgleda posle pečenja. Ja sam stavila malo i gore šećera u prahu. I nadam se da će da vam se ovaj recept dopadne. Prijetno!